Evo, mi se nalazimo u Inđiji, tačno na lokaciji predviđenoj za izgradnju aqua parka, odmah tu blizu outlet shopping centra. Inače, predviđeni aqua park podrazumeva desetinu bazena kao i hotel. Inđinčani su po svemu sudeći sve bliže dobijanju aqua parka, koji će se nalaziti na lokaciji pored velikog outlet shopping centra. Do sada je obezbeđen priključak na vodovodnu i kanalizacionu mrežu. Što se tiče izgradnje akvaparka u Inđiji, u toku je izrada urbanističkog plana, odnosno izmena postojećeg plana severoistočne radne zone u Inđiji. Trenutno se plan priprema za javni uvid, kada će građani imati uvid u isti, i očekujemo negde tokom februara da će plan biti usvojen, čime će se stvoriti urbanistički uslovi za izgradnju akvaparka u Inđiji. Iako vremenski uslovi ne idu na ruku izvođačima radova, oni na terenu tragaju za toplom vodom. Ova investicija najviše i zavisi od toga hoće li se na ovoj lokaciji pronaći neophodna topla voda. Procene su da se ona nalazi na 1300 metara dubine. Kako je ranije govorio predsednik opštine Vladimir Gak, ovaj projekat podrazumeva 4 otvorena i 7 zatvorenih bazena i hotel. Da bi bio to aqua park po uzoru na one u Dubaju, a investitor je, kako je on tada rekao, čovek koji ima više hotela i aqua parkova u regionu. Suština nije tome da li će investitor biti spreman da investira u izgradnju aqua parka, da on je spreman, zato i platio i kupio parcelu, ali ako ne pronađemo geotermalnu vodu na toj parceli, džabe se radujemo investitoru i aqua parku, tako da očekujemo, to nije mala investicija, to je blizu pola miliona evra je samo bušotina da bi se došlo do vode. Očekuje se voda od 61 do 64 stepena na nekih ugrubo 1300 metara dubine. Vrednost ovog projekta procenjuje se na 40 miliona evra, a nezvanično saznajemo da bi naziv budućeg akvaparka u Inđiji mogao biti Panonske terme.